jeste darovi netaknute prirode, sam naziv manifestacije druga po redu, da je netaknuta priroda, jeste, to smo svedoci, ne samo mi sugrađani, posetioci, turisti, ljudi koji dolaze u ovaj naš kraj, a selo Dojkinci neko koje je na kraju ovaj, tog dela, međutim, predstavlja određeni ulaz u, po nama, najlepše i stroge prirodne rezervate dela Stare planine, i naše aktivnosti su nekako zadnjih godina usmerene u tom pravcu, nevezano za ovu temu, ali za proširenje smeštenih kapaciteta, rekonstrukcije same karaule, trenutno uređenje dvorišta, izrada bazena za protivpožarnu zaštitu, ali i obeležavanje tih nekih staza koje su jako interesantne onime koji borave u domu ili koji posećuju od Vrela do sela Dojkinci taj deo, a to je deo ka Pakliškom vrhu, deo ka tim vidikovcima kao što su Kopren, Tri Čuke, Tri Kladenca, ovaj Ponor i slično, tako da kažem, u poslednjih par godina je selo Dojkinci postalo jako interesantno, to se vidi prema broju posetioca i registraciji koju mi imamo u domu, oni koji noći i koji borave tamo, ali eto ove manifestacije i razvoj tu nekog kulturnog života, što je poseban jedan cilj, doprinose upravo povećanju i još većoj promociji i prezentaciji, ne samo tog sela i tog dela Gornjeg Visoka, već i ovoj ukupnoj prezentaciji i promociji turističke ponude i Pirota i Stare planine. Manifestacija Darovi netaknute prirode, ili kako je narod naziva, ili Meštani krompirijada, druga po redu, prošle godine bila jako dobro organizovala i svidelo nam se, naravno, ušli smo opet u organizaciju druge po redu, pomažemo, tu je pre svega jako bitna stvar da Savet mesne zajednice i mesna zajednica prepozna jednu od ovih lokalnih manifestacija, mi se nađemo kao neko ko će pružiti i materijalni, ljudski i ostale resurse ovaj, da pomogne u organizaciji, a naravno i u promociji svim onima koji žele da dođu i posete ovaj deo. Tako da, za sve one ljubitelje i Stare planine i ljubitelje dobrog ukusa i dobrih zalogaja, ovaj, imaće sigurno šta da vide, u čemu da uživaju, jer domaćici sela sigurno čuvaju te stare recepte, nešto nalik festivalu u Temskoj, i mi se trudimo da kroz hranu promovišemo sve ono što je dobro i što je vredno, a to su i prirodne vrednosti, kulturno-istorijske vrednosti, znamenitosti, ali i običaje, kulturu i tradiciju ovog kraja. Tako da pomožemo, kažem, uvijek ćemo pomagati, i ne samo ovaj deo, nego sve mesne zajednice ili sela koje imaju određenu ideju, a koje se uklapa u turističku promociju našeg grada, da pomognemo, da promovišemo i da isplaniramo eto i za narednu godinu ukoliko je potrebno. Postoje par drugih manifestacija i sportskog karaktera i gastronomskog koji će biti u narednoj godini, ali eto, uz dobru saradnju i grada Pirota i mesnih zajednica, mislim da smo u dobrom putu. I mišljenja smo da treba da ima više tih manifestacija lokalnih, da ljudi koji borave u Pirotu, da li tokom odmora ili tokom vikenda i posete, imaju šta da vide i da eto, probaju da uživaju u prirodnim lepotama. Kakav je protokol manifestacije da krenemo? Manifestacija se održava 15. septembra, to je subota, od 10 do 17 časova biće određeni deo postavke tih jela, žiri koji će ocenjivati takmičarski deo manifestacije, sva jela koje konkurišu u takmičarski deo moraju da imaju sastojak krompir, to je neka ideja bila, ta jela moraju biti od krompira, ali biće tu i drugih proizvoda, ne ide oko 40 žena će izložiti svoje proizvode. Nakon otvaranja u 12 časova bit će i određeni sportski program koji su zamislili organizatori, tako da je jedna celodnevna manifestacija koja će biti ovaj, organizovana u centru sela, ovaj, ispred mesne zajednice, odnosno doma.